popijemo jednu kafu, mi ovako na Skype-u. Moramo da popijemo jednu kafu, mi ovako na Skype-u. Moramo da popijemo jednu kafu, mi ovako na Skype-u. Veliki pozdrav ekipo, dobrodošli u Pakao Teretana, ja sam Miro Stojanović i gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video i novu epizodu emisije Nije lako na Skype-u. Kao što ste većina pogodili u objavi koju sam postavio pre par dana, moj današnji gost je jedna bilderčina sa ovih prostora. Momak dominira već, ja verujem, treću sezonu za redom, nikomu ne može prići, znači komu stane na put, bukvalno biva zbrisan kao muva sa šoferke. Dami i gospodo, Saša Lambaš. Evo ga, moj burazer stiže polako, ali sigurno jedva staje u kadar. Da se vidimo. Evo ga, brate, upravo ti je enablovao audio. Samo da namestim da budemo, da stvarno da budemo u kadru, a ne da mi se vidi samo obrvaj. Jest. Šta ćeš, brate? Treba ti onaj široki objektiv. Što vata 180 stepena, brate. Gde si, bre, Sašo? Legendo, šta ima, brate? Au, čekaj. Tu smo, buraz. Sve okej. Čuješ me fino, sve, am? Sve to. Odlično, buraz moj. Pre svega, Hristos voskrese još jednom. Jesi se lepo naručkao na danas kod pretpostavljam da si kod kuće bio. Pa išao sam u Vršac da vidim moju malu ćerkicu. Kako se zvaše mala? Sad ja sam sad ono u pripremama za dve nedelje evropsku, tako da nisam baš nešto mnogo mogu da uživam za. Jao, da ti pališ na evropsku, da. Izvini, nisi me čuo, pitao sam te za malu, kako je ime beše, zaboravio sam. Dolores, da, znam da beš... Ti si kriv, a? Da. Pa nisam, baš je lepo ime, svi mi to kažu. Ma jest. Ma ne, neko će tebi da kaže, ne, nije lepo. Nisu svi baš toliko brzi. Znači je evropsko. Pa da, ja sam vidiš totalno zaboravio, pošto kolega moj zadovoljan prvim mestom, su sugrađani moj Miloš, pobedio u klasiku sad i... Strašan čovjek. I kao, to je to, dosta je ovo, ja skroz zaboravim, čovječe, da se glavno zapravo sprema. Ti nikad bolji, vidim, baš u odnosu na 2020. gdje smo se družili, boga mi, stvarno već naredne sezone skok neverovatan, kompletniji, mnogo kvalitetniji, mnogo, sad vidim i forma je konstantno dobra, baš super, znači očekujemo nešto konkretno sad za dve nedelje, a? Pa da, to mi u suštini bio pik. Evropsko će biti ono, baš da dam sve od sebe, da namestim tu formu, da bude kako doliko, ono kako sam ja zamislio, znaš kako ja kad krenem, mislim, u suštini nema kod mene krenem. Ja sam konstantno u treningu zato što volim da treniram i to mi pomaže da budem i da se nosim sa svim stvarima koje mi se dešavaju u životu. Znači, jednostavno, stvarno mi je trening rešenje za sve. Znači, od kad sam klinac bio. I volim apsolutno sve sportove. Znači, prošao sam baš i fudbal od 9. do 17. i kickboksovan od 14. do 21. i to. I svaki od tih sportova je takav trag ostavio na mene da je to nešto nevjerovatno. I onda normalno ovo sad powerlifting, strongman, bodybuilding. I ja kad krenem da treniram, ne postoji ništa za mene u tom momentu. Znači, došao sam, treniram, ne interesuje me ništa, ne gledam telefon, samo da imam dobru muziku i to je to. I ja kad nešto zamislim za neku određenu godinu, kako ja želim da izgledam u toj godini, ja ganjam to. Znači, nisu mi toliko bitni, ja zacrtam, voleo bi ovo ili ono, eto sad kažem, voleo bi da izađem na evropskom. Ali ako se ja bližim evropskom, a nije to ono što sam ja zamislio u svojoj glavi, kako bi ja voleo da to izgleda, onda
Ne, ne idem, znači nije to to, znači ne interesuje me niko dolazi od konkurencije, niti me interesuje, ne znam šta bi mogu da navodim kao neki motiv, jednostavno volim da zamislim neku viziju da stvorim u glavi kako bi ja voleo i kakav progres da napravim. To je sad, na primjer, aj kažem u powerliftingu je to jednostavnije. Uzmeš i zacrtaš neku kilažu, ja sam to znao da iscrtam ovako na papir, i onda, znači, kad sam bio u studentskom domu, onda sam stavljao ovako iznad sebe na krevet ili na zid i to prvo kad se probudim to vidim, znaš. A ovde nema, ovde vizualizuješ, znači kako bi ti voleo i to ti je to. Raspored predavanja, ne, 220, ne znam, ne, tebi za, šta je za tebe 220. Ej, doći ćemo i do brojki šta si dizao, koliko si dizao, sa koliko godina si počeo da dižeš neke neabnormalne brojke i vratit ćemo se na evropsko, preskočili smo ono najosnovnije. Predstavi se, brate moj, odakle dolaziš, koliko godina imaš, moramo da prođemo, da te prođem kao na sistematski, znači ljudi spekulišu, znaš, vas teškaše koji ste još i visoki, mnogo vole da znaju koliko ste visoki, koliko ste teški, znači baš me i mene lično interesuju ti neki podaci, pošto verujem da u kilaži ima dosta oscilacije, ali krenimo od onog osnovnog, pa i visini i svega ostalo. Pa evo, ja sam Subotičanin rođeni, 93. sam godište, znači to je eto 28 godina, imam ćerkicu od 2,5 godine i ti si isto porodičan čovjek i od mene imaš veliki respekt za to, znači još kad sam video da dolaziš na takmičenje sa decom i sa ženom, ti si za mene, to je to, kralj. Šta si me pitao, da kao visina, pa iskreno ne znam koliko sam visok, znači to je ono, nikad me to sad nešto, kad sam bio klinac, radiš one sistematske, pa zapamtim, uvek me nešto zanimalo kao da budem ono kilaže, koliko sam, šta sam. Znači, ajde da ne spekulišemo mnogo oko visine, 188, 9, neko kao imaš preko 100, nemam vred preko 190, nemam, ne verujem. Neka bude, bolje ovo je kažem manje, nek bude i 187, nego da preterujemo. A što se tiče kilaže, ti kažeš konstantno sam u formi, pa šta znam ja zbog tih nekih snimanja, ne samo zbog snimanja, nego jednostavno ja se lepo osjećam, kad znam da je to sve onako, ja kažem u skladu, da to ne štrči mnogo, da onako, što ja kažem da izgleda korektno, i sa tom nekom korektnom, ono kao da imaš te neke pločice, da se tu nešto ono vide neke vene, ovo ono, uvek sam preko 130. I onda kad krenem da se pripremam za takmičenja, to onda, eto, prošle godine sam na svetskom sam imao 117, 116,5, to je ono kad se dehidriraš, izbaciš u vodu, sve, ono, dolazak tamo kad se čekiraš, kad si skoro sprazan, kao leš, kad se čekiraš da bi ušlo u hotel i to. Eto, mislim, to je baš ozbiljno ono variranje sa kilažom, ili ja ono, ove godine, mislim, ne znam, svi mi to govore, ali ja sam, eto sada kažem, jednostavno, mene kilaža uopšte ne zanima. Ja bih volao da imam što manje kila. Znači, da imam što manje kila i da sam što zdraviji. Eto, to bih najviše volao. Da mi je sve mnogo lakše. E sad, jednostavno, ja sam malo prošao te granice, pa sad i ne mogu da se vratim u neku normalu, sad sam već ono, oversize. Ja mislim, izvini što ti upadam u reč, mislim da ti nemaš tu mnogo ni izbora, ti si jednostavno krupan čovjek, ti si jednostavno imaš veliki ram, tu se lepi jako, jako puno mesa, vrlo lagano, mislim vrlo lagano, treba da se radi, ali postoji puno prostora, pa verovatno ono, predviđen si da budeš veliki, tako da nema tu mnogo, mislim šta pa, treba da, nemam pojma da ne lupim, treba da ti, ne znam, odseku nogu da bi pao ispod 100 kila. Kao ne, ne. Vidi, sad za ovu godinu su mi svi rekli da sam nikad veći, a pritom da sam nikad suvlji, znaš, ono, detalji, mislim, dobro, meni je to bilo jasno, znači ja sam ušao iz sportova snage u bodybuilding i sad tu treba vreme da se to
kali, da se tu pojavljaju oni jako bitni sitni detalji na leđima, duboke separacije, to ili imaš ili nemaš. Znači, duboke separacije imaš preduslov da imaš dobre i onda im samo daj vremena da ono postanu stvarno duboke. Znači, na što ja mislim da je, što zapravo ja verujem da je ovaj upravo ključ za te separacije, upravo taj intenzitet koji bukvalno tera mišić da se razdvaja jedan od drugog, a ljudi uglavnom kad dođu sa ovaj powerliftinga u building, obično ti momci su najsepariraniji. Ljude koje sam ja ispratio kroz moje takmičenje i ovako ljudi ovaj, koji generalno, mislim, znaš, bildere koji su trenirali najjače od svih su uglavnom bili najsepariraniji. Tako da i ti kad si došao tako sveži iz powerliftinga u building, imao si solidne separacije na nogama, ako se dobro sećam, jer one nekako najviše trpe kada su ti sportovi u pitanju. Tako da, baza je postojala, ali dobro, sad si se baš fino dobuđio, ako mogu tako da ga kažem. Pa to mi u suštini kažem, cilj da budem dopadljiv na oko. Znači, ja hoću takav da budem, jer je to moj marketing i to mi pravi posao u svetu glume, reklama i svega tog ostalog. A drugo, što se ja lepo osjećam. I opet, pošto volim sport, onda bi sport voleo da predstavim u lepom svetu. Da ne bude ono što kao ideš ulicom pa kao kao kreću glavu, nego nasupro, da bude kao znaš, to je to. Znaš, i ljudi koji ne poznaju bodybuilding, fitness, nebitno šta sve, pošto ponekad ljudi kada vide ne znaju da li sam bodybuilder, ili sam rvač, ili sam ovo, ili sam ono, znaš, to je to nešto, razumeš? Ti si fitness, ti si atleta i to je dovoljno njima. Znači, nebitno čime da se baviš, da si dopadljiv na ovom, eto. Što je najzanimljivije, ti imaš jako lepu estetsku strukturu za bivšeg strongmana, powerliftera i trenutnog super teškaša. Znači, struktura ti je zaista, nisi sitan, nigde ti nisi uzak, ali je to jednostavno srazmerno jedno s drugim, nekako ima dobar flow, plus imaš lepe ploče na stomaku, baš ti je nekako interesantan paket s prednje strane, ono kada se za to što si rekao, baš za ovaj eventualne neke reklamice i slikanja, ovaj, što je retkost, bar mislim kad kažeš super teška, što bi verovatno da si u nekoj, ne znam kojoj drugoj diviziji ili u Americi, možda preusmerio možda na klasik, jer su oni tamo teškaši, totalno next level, to su ljudi za glavu niži od tebe, totalno drugih struktura, ali opet ovo što ti imaš je jako zanimljivo i spaja ta dva sveta, spaja, da ne kažem men's monster, jer ti si po težini men's monster, ali vizuelno daleko od toga. Mislim, ajde budimo realni, Maksim koji je 117 na bini je mnogo kompaktniji od tebe, jer ima totalno drugačiju građu i drugačije inserciji i sve, iako si ti, mislim, ti si zapravo i višlji od njega, i on je visok za builder, ali ti si još višlji, ali tu ste negde sa težinama, ali totalno nešto sasvim drugo. Tako da, to mi se mnogo dopada kod tebe, kad sam prvi put čuo za tebe, kao, brate, kao strongman, ali kao vidi strukturu, pa onda, znači, što sam više stvari čuo za tebe, sve zanimljivije postojao, ta interes za glumu, za, mislim, pazi, kad te čovjek vidi na prvi pogled kao daj da pređem s druge strane ulice, ovaj zajeba neki tip, a onda kad kreneš da pričaš prvo, jako staložen momak, jako kulturan, fin, pa još i porodičan čovjek, pa na sve to ima interese za neke totalno stvari koje mu nekako na prvi pogled ne stoje. Ajme sprovedi kroz to malo, otkud interesovanje za to i odakle ti u tom svetu, mislim na glumu i te neke stvari. Videli smo te svi kako si lepo sa stilom odlumio Ljubu Zemunca prošle godine, krajem prošle godine li beš ili tako nekako? To je isto priča sama za sebe. Posle ja sam krenuo da studiram, došao u Beograd, pa ja sam ti tu, znači sam si došao da se boriš, ni znaš ikog, ono, u studentski dom, odmah normalno, tako gabaritan upadaš u oči svima. I sad, šta znam, ono, ja sam sve moguće sekcije koje su bile, znači ja sam na debate išao, u dom omladine, ne znam, političke nauke, mene bukvalno me sve zanimalo i teo sam, hoću, znaš kad ono, najlakše rečeno je to kao hoću sam sebe da upoznam.
Znači, ono kad pokušavaš da vidiš koliko su tvoje granice, koliko su tvoje vizije, koliko ti u stvari imaš smisao za kreaciju. A da bi imao smisla za kreaciju, ti moraš sve pomalo da čačkaš i onda da vidiš gde u stvari ti možeš da odeš. Gde ćeš ti u suštini da završiš. I onda, znači, studentski parlament, pa ovo, pa ono, znači, sve to što ti sad ovako gledaš u mene, ono, ne bi nikad rekao kao kakav intelektualan, studentski parlament, pokrećeš neke, ono, debate, ideš vamo, tamo, mislim, ono, ali da, to sam ja, mene je to sve zanimalo, i onda tako tu krenu ta jako, znači, ti si došao u grad u kom ne znaš nikog ili znaš možda jednog, dva prijatelja koji svako od nas, nama je svako od nas treba neka pomoć da bi od nečega krenuo. Ja sam tada ono, došao sam da upišem faks, prvo sam krenuo da radim i u isto vreme sam polagao prijemni ispit. Znači ja sam sve, ili dolaziš i uspevaš ili ništa, se vraćaš kući. I znači imao sam tog drugara koji mi je pustio da prespavam kod njega i to je rekao ono, mesec dana kod mene si u stanu, posle tog, znaš, mislim, i ja kažem hvala. I to je to, tako je krenulo sve. I sad od tih poznanstava onda je bilo, bukvalno bilo neko statiranje kao Neša Bridges je bilo, ne znam kako se zove ta emisija, u suštini su primer, šta mi propada na pamet, kao na primjer tvoje lice zvuči poznato i to, pa sad te poznate ličnosti pevaju nešto i tu je trebalo neko ko će da isprati u tom spotu, u pozadini tu negde da bude, eto ja sam bio ja i još dosta momaka, ne znam, baš neki velik broj je bio, recimo da je bilo 50 do 100 ljudi koji su trebali da marširaju iza i sad ti zamislio tih 50 do 100 ljudi, te uhvati agent, zapamti tvoje lice, ti, mislim, pazi ti, ko to tamo sve šalje podatke, tamo su i nebitni podaci, ko zna da li što ti uopšte vidjeti. I od tog jednog glupog snimanja je krenulo to da ja sad radim sa više od 10 agencija, od tih 10, preko 10 agencija, ja sam možda 2-3 agenta uživo video, ostalo je sve na poziv, poruke na mail, ili me samo neko pozove, dobar dan, ovde je primer agencija Piper, slađena na telefonu, da li ste slobodni taj i taj dan, prošli služni krug, mi smo im poslali slike, treba da ste to, razumeš, znači, eto, to je od jednog glupog statiranja za 1.500 dinara krenulo da sad radim sa tim nekim agencijama za reklame i to, a da ne pričamo o tome da, evo, svake druge, pa ajde, ne preterujemo, ali otprilike svake druge nedelje imam poziv za novi casting za Hollywood ili za Bollywood. Tako da je pitanje vremena. Znači, kad će nešto da se, ono... Ej, Hollywoodu svaka čast, ali više te vidim dole. Znači, imaš bradu, imaš taj lik. Da znaš da su... Pa što se tiče, mislim, svima je ono kao Hollywood, ono kao nešto, wow. I svi ono zamišljaju, svi imaju asocijacije kao, ono kao, gore one velika slova, pa iza vile i to, ali da ti kažem samo jedno, Bollywood što se tiče honorara, ja mislim ne da možeš dobro da im parira, nego ih malo i dobro prestiže što se tiče honorara. 100%. Da ti sad ovako glupo je pričam o ciframa, ali ako su oni spremni samo da bih otišao preko, da mi plaćaju pozamašnu sumu, samo da dođem, znaš, pošto nije dovoljno ponekad da se vidite kao ovako, da vodimo razgovor sa režiserom i to, da oni vide koliko znaš jezik, ili ponekad i nije potrebno toliko znaš jezik, ili će ubacivati ti neki indijski, šta će već biti, razumeš? Njihova postprodukcija je svetski poznata, tako da tu greške nema. da, ako su oni za to spremni samo da dođu, da te vide uživo, kažu, e, to je to što smo mi videli ovako, onda je to baš ozbiljna stvar. Baš ozbiljna. Jako zanimljivo, jako zanimljiva priča, Sašo. Znači, ti si baš fino slopio, baš ekstra. Znači, radiš to što voliš, baviš se sportom koji ti leži super, znači, i onda nekako jedan si od retkih koji konkretno kad siđe zbine, zbog toga kakav ima koristi
mimo zadovoljstva da je pobedio ili bio u top 3 ili se identifikuje kao sportista i stiče prijateljstvo, što je zapravo najveći uspeh kada kreneš u ovu priču. Baš sam uživao u ovom segmentu. Nadam se da imaš još nekih priča, ali možemo da se vratimo na to malo kasnije. Znači, ono što mene interesuje, rekao si da si se bavio kroz još kao jako mlad, kao dečak, na ove standardne sportove. Kad si provalio da nisi od ovog standardnog štofa, da si ipak malo build different, što se kaže? Znači, kada si zapravo skontao, ej, ovo bi moglo da bude nešto ozbiljnije, ovi tegovi mi nekako, ova gravitacija ne deluje na mene kao što deluje na ovu ostalu čeljad. Mislim, ja znam da u Subotici teče neka posebna voda, znači i ti i ovaj moj prethodni gost, tvoj sugrađanin koji je u Austriji, mnogo ste mi nešto ovde. Znači, kad si ti skonto zapravo, brate, ovo mi zaista dobro ide, ajde da se malo okrenem na tu stranu, pošto nekako teretana kod mnogih ljudi bude zadnja i ostane do kraja tu, znači, kao sa svime se raščisti i ostane džim. Verovatno i on zna to, verovatno ćeš s njim snimati ponovo neke još vide i to. Naravno, kad bude osvojio Olimpiju ili tako neko. Pa sigurno, prelepo. Kad bude skinuo bouncera, ima šanse. Da, prelepu građu ima i isto je toliko prizivan dečko i to. I ima i ono neku facu i onako, da kažem, mušku, finu, ono uzanu. Sve nešto to što bi stvarno bilo neko oličenje, to dopadljivosti kad prođeš ulicom. I lep čovjek, da. Be, to tako nešto i treba da bude među prvih 5 mesta, da bi mi podigli rating ovog sporta. Pošto sad sve ovo što se dešava u pozadini i tvoj poslednji video na koji sam ti pohvalio, sve ide baš negativno što se tiče... Jasno. Mislim, vidi, ja sve gledam na pozitivno i mi koji znamo šta nama čini taj sport, gledamo pozitivno, ali ljudi koji to gledaju sa strane i nisu iz ovog sporta, sve što vide da bare malo nešto nije to kako treba, odmah će da bude ono, znaš. No, ajde sad, idemo na tu pozitivu. Šta si rekao? Kako su? Da, rekao sam ti, pita i njega, verovatno i on zna. Uglavnom, ja kad sam bio klinja i dok sam igrao fudbal, znači mene su u slačionici gde god da uđem, znači ono, završi se utakmica, trening, šta god, ono, zvali su me Terminator, jer sam konstantno, ono, uvek bio sve, ono, skroz isečen, počice, uvek, ono, vlakna i to. A to je samo zato što sam ja stvarno voleo da treniram. Znači, ja dođem kući, ja radim sklekove, zgibove, trbušnjake, pa onda izađem uveče u park, ne znam, ono, da se vidim sa devojkom, sa drugarima, znaš, ono, u kraju, mislim, ja sam bio u Subotici, pa ima taj jedan deo opština, zove se Šandor, ja sam tamo odrastao, pa onda tamo su isto bile šipke, ovo, našlo, ne znam, igrali smo uveče košarku, futbal, našli koliko je tu dece dolazilo, nevjerojatno, ali meni uvek bilo, daj barem jednu seriju zgibova, daj barem ovo, daj barem, i to je to. A sad, počnem da treniram kickbokse, a onda tu su već počeli i drugi nadimci da dolaze do izražaja. Onda uđeš u slačionicu, pa sam onda trenirao, pošto ja se i takmičio u kickboksu, imam dosta određenih mečeva u K1, low kicku i to. E onda, znači, ti više ne treniraš sa svojim vršnjacima, nego postoji posebna grupa, to su takmičari. I oni su svaki dan u 5 sati trenirali, i onda ti se tu imaš, ne znam, 4-5 nas klinaca, a ovo ostalo su sve već ljudi, znači, ili naših godina sad trenutno, ili sve preko 20, ili preko 30, i to su sve klinci, onda, znaš, ono, uđeš, to su sve već okaljeni muškarci, kojima je, ono, hormoni jedne mi u glavi, to, znaš, ono, ja uđem,
u svačionicu skine majicu kao gde si kao porno glumac, znači to isto, pograđaju. Tako da sam u suštini izbegavao i onda sam posle i ostajao duže na treningu da radim zgibove ili nešto, dok oni ne odu kući, dok se ne istuširaju, da ja tek onda uđem u svačionicu, znači. Tako da na svega je bilo komedija. Lepo, lepo si rekao na samom startu, tebi je trening rešenje za sve, znači aha, ovi su i dalje tu, ajmo neki zgibove. Ekstra, zanimljivo, zanimljivo, super. Ovaj, vraćamo se na standardnu temu ovaj, kada je ovaj podcast u pitanju bodybuilding. Znači, ide ti super, pretpostavljam da si napredovao brutalno, da, je, da se na tebe lepilo ko, ko blesavo, ne znam, znači, nešto što, ne znam, rekao sam malo, primaš nerealno dobar ram, krupan si prirodno i znači neminovno je da budeš krupan kroz relativno, kroz relativno mali period. Ovaj, znači ti si, ne možemo da preskočimo strongman i powerlifting, znači kada si odlučio da si ipak oprobaš u nešto takmičarski, znači koji je prvi sport snage ovaj, nastupio pre nego da se svapuješ na bodybuilding? Pa prvo je bio powerlifting i isto to je baš slučajno bilo, pošto ti si klinac i ti u suštini ne znaš koliko ti u stvari možeš. A ja, iskreno, za powerlifting nisam ni znao u tom momentu, stvarno. Ja sam, došao sam u Beograd i igrom slučaja da sam ja počeo da treniram u teretani koja je powerlifting savez Srbije u tom momentu. Znači, ti si došao, što bi se reklo, samo jezgro. A ja, znači, ti si klinac, ti ne znaš da to što ti dižeš, da to stvarno ima neku, neki značaj. Mislim, ja sam znao među svojim vršnjacima, znaš i u teretani, ono, vidiš tamo neki ogroman, a ti radiš sa većom kilažom od njega, ti si se svestan da to jeste nešto. Ali ti nikad ne bi naslutio da je to već za neko takmičenje, pritom za neki sport za koji nikad nisi ni čuo. I on kao na nagovor momka koji je tad radio u teretani, pitanje je bio Rade, kao, pa čovječe, ono, koliko guraš to na benču, kao, ti bi mogo da probaš, ajde vidimo da odradimo malo tehniku, i ja sam u suštini odradio možda jedan, dva treninga tehnike, znači, ja sam gurao već preko 200, a da nisam znao tehniku, i onda mi on malo tu pomagao oko tehnike i to, a to je, realno, ti moraš da radiš par mjeseci neku tehniku, pa se onda dešava, znaš, onaj, da ti dižeš neke dobre kilaže, pa kreneš da učiš tehniku, pa ti pada kilaže dole, i onda kad naučiš tehniku, pada, i odjednom ne vratiš se tamo gde si bio, nego ga samo odjednom prebaciš. E, ja uopšte, kažem, ja sam radio možda jedan, dva treninga tehnike, i to je bilo možda nedelju dana pred prvo moje takmičenje i onda sam otišao na takmičenje u powerliftingu. I tad sam odma taj neki juniorski sam ganio neki rekord, znači ja sam bio sam nažalost drugi i to samo zato što sam bio najkrupniji tad u juniorima. Primer, znači ja sam imao bio je tad Saša Bulaja, on je mislim iz Sombora i to je bilo ovde u Beogradu. Sad ajde, ne znam tačno koliko tad sam imao, možda ja 117 kila, a on je imao 105, 107, 108, nebitno, a digli smo istu kilažu. Digli smo, znači moj je bio prvi pokušaj, ne znam koliko je to bilo, ja, bilo je 185, pa smo 205 obojica digli, njemu je, meni je drugi pokušaj bio 205, a njemu je treći bio 205. I ja sam ostavio još jednu kilažu, ja ono kao hoću baš ubedljivo da pobedim, a znam da sam na treningu kao guro 230 i ja sam stavio kao ajde nećem 230, ne znam da li sam stavio 217 tipu ili 220, ja ne izguram. I onda zato sam bio drugi jer smo digli istu kilažu, samo što sam ja teži. U suštini ljudi koji se bave powerliftingom, a ti sigurno znaš čemu je poenta, eto to je. Tako sam prošao na mom prvom takmičenju i onda kao tu prvo zbog sebe, zato što si pogrešio, ne treba to tako, mogu sam 2-2,5 kile više da stavim, bio bi prvi, nego ja odmah hoću, znaš, ono, velika želja, onda tu se malo proradi, ono, bes u tebi, ali onaj pozitivan bes, e, pa sad, greške, sad idemo još jače i to, onda jedno, drugo, treće takmičenje,
i pa tako je bilo bukvalno jedno, drugo, treće, malo takmičenje je bilo i da sam ja odmah bio poslat u Španiju, u Barcelonu, na Arnold Classic, u bench pressu takmičenje. To je 2017. godine kao reprezentativac Srbije u bench pressu. I? Tad sam junior, tad mi se bila desila prva mala povreda i nisam nastupao, otišao sam tamo, ali nisam nastupao, ali tako iskustvo, znači, znaš kad ti si došao, tad si student, jedva, znaš, ja sam tamo i otišao samo zbog toga jer sam imao dobre sponzore, znači ne znam, moj fakultet u tom momentu je dao 80.000 dinara jednokratno, pa je posle dao još 50, pa onda bukvalno sam u tom momentu, znaš, ja još nisam ni počeo da pravim dobre rezultate, ali valjda zbog tog školovanja, zbog velikog poznanstva, pa se pojaviš vamo, pa tamo, jednostavno podrška je samo rasla, ono što sam ja rekao, bukvalno od sponzorstava za bradu i svih gluposti, odeće i tog, pa ne znam do čega sve nisam bio sponzorisan i sad to se sve kroz par meseci desilo, a pre tog uopšte sam skupljao u studentskom domu da imam, da ispoštujem koliko proteina dnevno moram da pojedem, koliko mesa, koliko, razumem šta hoću da kažem, znači to je samo kroz par meseci se dešava ono kao, nema ono kao jedan stepenik, nego jedan, dva, tri, četiri, znaš, sve to po jedan, ali jako brzo ideš gore. I onda, ovaj, ta povreda me malo bila ono vratila unazad, pa znaš, ono, ti imaš odgovornost prema tom nekom, ti ljudi su ti pomogli, uložili su pare, u stvari to uopšte nije tako. To su ljudi koji stvarno imaju dovoljno para, naprimjer, fakultet koji zarađuje milijarde, on neće ostati tih 80.000, ali to meni bio pritisak zašto nikad u životu nisam nikog izigrao, pa da sam nekako bio na lepe oči, nego sam uvijek voleo da uzvratim to. I eto, to je da kažem, taj powerlifting je baš mnogo uticalo na to da napravim sebi do duše, ne toliko želeći, ali opet kažem, zbog tih ljudi koji su bili oko mene i to, i opet ajde verovatno taj neki izgled i to što sam tako nekako smiren, ne pretenciozan, ne mnogo nametljiv, provukao se kroz dosta medija i eto, već tad su krenule te ono, reklame, snimanje i sve ostalo. Znači, već taj sport sam po sebi mi je pomogao da krenem u te neke vode. To sve tako nešto postepeno krene, pa ti posle kad si prisjećaš već, ne znaš ni sam tog šta je pre čega bilo, šta je šta povuklo i ostalo, znaš, kad se tako brzo sve iznamaš. Da, znači dok si studirao, uglavnom je sve to tad krenulo i sa powerliftingom i svim tim stepenicama koje su se brzo izdešavale i ovaj, baš zanimljivo. I onda ovaj, imaš i takav skok isto u bodybuildingu, znači bukvalno si došao, pojavio si se i odmah op, neki vrh, sam vrh ovaj se desio, što je, ali inače apsolutno zasluženo. Ovaj, jako i dalje zanimljivo, ja se uvijek vraćam, znači priče su ti zaista top, ovaj, pravo uživanje da ovaj da te ne izneradim kasnije, znači ja sam objavio tvoje gostovanje, najavu tvojeg gostovanja tačnije. Ovaj, i onda smo, skupio sam neka pitanja od ljudi koji nas gledaju. Nije live, ljudi, ovo je stream, znači premijera videa koji je već snimljen, nemojte sada postaviti pitanja, pitanja su već postavljene, pa ćemo malo kasnije i do toga da se taknemo. Jedno od pitanja koje sam upamtio je upravo ovaj, ono što se dešava negativno u zadnje vreme. Ono, dešava se to od uvek, nažalost. Dešava se i na svim ostalim poljima sporta i života, ali kod nas je nekako dosta upečatljivo i mi generalno u ovom sportu smo baš nekako na meti dosta kada se tako nešto desi i s pravom i s razlogom, apsolutno. Znači, ovaj, neko tvoje viđenje svega toga, znači, koji je tvoj mindset po tom pitanju? Znači, postoji li neka zlatna sredina izbalansirati to što jednostavno moraš da se izlažeš takvim nekim stvarima i takvim odlukama, a da to nekako bude bukvalno dozirano u nekoj normali da bi mogao da se provučeš ili bez ili sa minimalnim posljedicama nekim, a u isto vreme da za sve to vreme i postigneš neke rezultate,
koji ne moraju da te pošalju u Bollywood ili Hollywood kao tebe, ali na tu binu da osjetiš neko zadovoljstvo kao što većina ljudi osjeti, pa ih povuče da još jače ono, guraju i onda dođu do nekog nivoa koji je zapravo nezdrav. Znači, tvoj stav o svemu tome? Pa, kažem, ja sam baš pogledao taj tvoj prethodni video koji se odnosi na tu duracije teške, te kure i to što ljudi rade. Ja sam ti odmah na samom početku rekao šta je meni cilj. Hoću da se lepo osjećam u svom telu, da mogu ponosno da prošetam ulicom, da jako je bitno da, na primjer, kad si ti zvezda, svi će se slikaju s tobom. Znaš koliko je jako bitno kad, na primjer, zamisli da nemaš nikakvo ime, nemaš ništa i prođeš ulicom, pa ljudi hoće da se slikaju s tobom. To je poenta priče. Znaš, ti kad si već neko, ljudi znaju za tebe, znači dovoljno da prođeš pa da čuješ kao, to je. A zamisli da ti izgledaš tako kako bi ti voleo, nisi niko i ništa, pa kao, jel možemo da se slikamo? To bi trebalo da bude motiv svim ljudima koji uđu u ovaj sport. Jer, realno, jako puno ljudi trenutno ide u teretanu, ali kad prođeš ulicom, ne znam da li bi za neki rekao da uopšte rade stojkove. Razumeš? Yep. E sad. Problem je što neki od takvih su i treneri. Da, ali ništa negativno po tom pitanju. Znači, ok, svi smo mi ovde da se snađemo za sebe, za svoju porodicu i ostalo. I ok, podržavam. Nego, šta hoću da kažem. Ti treba da budeš zadovoljan sa sobom. Znači, to što ti radiš, kako izgledaš, ti treba da budeš zadovoljan sa tim. Ja se baš nešto, ne verujem da su ti ljudi potpuno zadovoljni. Onako, baš iz istinski. Jer ako nemaš nikakvu motivaciju pored, da te neko potapše, pozdravi, znaš, sve to, svako nama dođe neki težak dan kad ti treba neko da ti da neku podršku, kao, ej, dobar si, ovako je, onako, razumeš? Uvek nam dođe, kad bare malo. Znači, i onaj koji ne živi od toga, treba mu. Zamisli ono da živiš kući sam, pa nemaš ono porodicu, nemaš nikog, pa prijatelj, pa ti neko kaže barem dobar dan. Ja zamislim kako je još pohvala. Nadam se da razumeš šta hoću da kažem. Apsolutno da. To što si rekao, dokle ja to želim da idem i dokle ti ljudi isto treba da idu kad se bave ovim stvarima. Znači, ja sam na samom početku rekao, pre nego što je sve ovo počelo, nismo ni započeli ovu temu, hoću da budem zdrav, da imam što manje kila, jer to sad meni, znaš, ono, bavim se takvim poslom da sam konstantno ceo dan u pokretu i onda još i uveče, ono, ako radim neko obezbeđenje, neku pratnju ili nebitno, samo stojim u klubu, malo je teško, znaš, naporno je. Iz tog nekog razloga, što manje kila i da sam što zdraviji, a dešava se to da sam još u tom periodu sam bio srednja škola, pa sam onda završio srednju, krenuo powerlifting, znači da se razumemo. Ja sam se bavio aerobnim sportovima, fudbal, kickboks. Ja kad sam prestao sa kickboksom, bukvalno u roku od par meseci sam dobio preko 10 kila. Samo zato što sam izbacio taj aerobni sport i počeo sam malo više, aktivnije da dižem tegove. Znači, nisam sad samo radio zgibove, sklekove, trbušnjake i to, i kući radio fizičke poslove, pošto sam ja inače sa sela, nego sam pored toga još stvarno uzao, pa sam dizao teg i radio bench i to, i odjednom, to se desilo. E sad, već tad sam imao pitanje kao, pa dokle? I sad, vremenom ti smisliš ono što sam ti rekao, imaš u glavi neku viziju, dokle stvarno ti to želiš. Ti možda u prvom momentu ne znaš da odgovoriš, ali
već u tom nekom momentu, kroz godinu dve sam znao šta želim. Znači, hoću da budem funkcionalan, a tad naravno nisam imao ni dete, hoću da budem funkcionalan, da mogu da potrčim sa svojim detetom, da se ne zadišem, da budem ono happy čale, da mogu da uradim špagu, da mogu da, ako treba da izgledam, da izigram klovna, da se popnem na vrh drveta i to, eto, to je bilo moja želja. Znači, da mogu da igram i fudbal i košarku i ovo i ono i da potrčim i da i sad da dobijem neku ulogu, da ne znam šta, pošto sam uvijek neki kriminalac ili sam neki akcioni, neki ludak, znaš, onda stvarno daj da to iznesem onako kako valja. Tako da eto, dokle želim da idem, hoću da budem funkcionalan, da budem zdrav. To su dve stvari. E sad, koliko će to biti, ja to ne mogu da znam. Doduše, dok sam bio u tom strongmanu i powerliftingu, to je već bilo pre 4, ajde ne preterujemo, pre 4 do 5 do 4 godine da bude, ja sam već tad bio na granici 140 kila, da budem ne ono sad nešto, ali da budem dovoljno suv. Znači, nikad nisam, tačno sam to želeo i kad se bavio strongmanom, samo sam rekao, znaš, ne želim ovo budem ono, pošto strongmani ima su asocijacije, to su oni ogromni ljudi koji imaju ono stomake i to, i to stvarno jeste tako, znači ti njih stomaci i taj procenat masti ih čuva od povreda. Ali ja, iako sam znao da je to to, ja to nisam želeo. I onda se dešavalo da ja odem i na evropsko i na ekipno takmičenje u strongmanu i ovako i onako van države i ovaj, ne bude među prva tri mesta, ali zato, znaš, ono, kad su neke ono, teške neke, ono, ne znam, car deadlift ili nešto, pa ono, kad udari adrenalin, pocepaš majicu, skineš majicu, završim takmičenje, prođu ljudi, prođu oni sa peharom, prođe prvi, a slikaju se ljudi sa mnom. Znaš, nisam prvi, nisam ništa, ali ljudi ipak, kako god, vole taj neki izgled, da to izgleda na nešto, da je to, razumeš? Naravno, u ljudskoj je prirodi da budu, da ih privlači ono što je privlačno, to je apsolutno tako. A da, tako. I eto, već tad sam znao, eto, otprilike šta hoću i šta neću, a što se tog tiče zdravlja, meni je žao što, na primjer, svi moji, da kažemo na neki način, ljubimci, na primjer, Sean Roden, može da priča ko šta hoće, on je za mene, na Mister Olimpiji imao možda i najlepše noge ikad. Da kažemo da Ron ima nenormalno dobre noge i radio je ono ludačke čučnjeve i to i sve super, a Sean Roden onako ona njegova proporcija pa ono kad stane u onu side pozu, znaš, kad se vide one tako je, kad se vide bočni trbušnjaci i to kako je on, da, ovako je držao, ovako je išao, imao je tu njegovu specifičnu pozu, znači, nevjerovatno, on je meni bio, znači, one lepe kugle ramena, prsa, uzak strug, dobro raspoređene i trbušnjaci, agresivno, ogromne noge, nevjerovatno. I za njega mi je bilo nenormalno žao. Mogu ljudi da kažu šta god hoće kao male ruke i to. A dobro, napraviti one noge i sve ovo, pa poslije da pričamo, znaš, ono, kao rukama i to. A da se razumemo, taj ko je bio prvi ili ko je bio u prvih top 10, ne može niko da mi kaže da neko tamo ima nešto malo. Znaš, ono. Tako da ne. Za njega mi je bilo baš nenormalno krivo. Sad, Cedric Milan, on i meni po onim oblicima, on samo, on je inače sad su tek izašli ti njegovi potpuni intervjui, gde on govori o tome koliko on voli ovaj sport, ali da je hteo da ga pokažu u najbolje moguće svetlo. Gde on nikad nije ono pravio neku abnormalnu formu, nego je on, do duše, pošto i svi znamo, vojnik, svoju egzistenciju je obezbeđivao na taj način, a trenirao je ovo jer je voleo i to se i vidi po njemu. On je iz te ljubavi izgledao najbolje moguće. Nenormalno lepe ruke, ramena, leđa, noge savršene, znači bukvalno toliko lepo građen čovjek, a pritom je bio
baš visok za bildera. On je baš visok za bildera. Koliko je njemu, koliko znam, 187, on je... To je ta neka visina, 187, 188. Tu negdje. Baš je bio ono što se kaže muškarčina, ono... Oličenje. E, on je neko ko bi sad, evo, prođeš ulicom, koliko god je on veliki ili šta god, rekli bi svi kao svaka čast. Znaš, iako je možda po nekom ukusu već ide u naj, da kažemo, ekstremni nivo, ali je toliko dobro napakovano sve da ipak je lepo, koliko god da izgleda ekstremno. I onda tako ti neki ljubimci ti odu, pa ti bude baš krivo. Doduše, bude ti krivo za bilo kog čovjeka, kamoli za nekog koji izgleda ono baš, baš dobro. I sad sumljam u to da oni baš nisu znali šta rade. Ali ja mislim da je tu možda mnogo veća borba sa nečim drugim šta ti se trenutno dešava u životu, da ti iz tolikog bega u ovo drugo što je tebi ide na ljubav, već toliko, ne znam kako bi to nazvao, bolesno nešto počinješ da voliš ili te toliko drži u vinklu, da eto, da ode to. Znači ja mislim da možda čak te sve stvari iz poljašnjeg života, tačnije iz tvog realnog života, su dovele do toga, a ne ovaj sport. Ne stavim nikomu odbranu, ali mislim da nas ponekad to malo mnogo više gura u tu crvenu zonu. Znaš. Moje neko viđenje, ja uvijek nekako gledam sa te jeli, fiziološke strane, znači šta se dešava u organizmu, pod kojim okolnostima, i ono naravno... I sam znaš da spoljašnji faktori života, pre svega stres, apsolutno mogu da razore telo potpuno zdravog čovjeka koji nema veze sa ovim sportom, hemijom, narkoticima, čime god. Ali bez obzira, Burazeru, znači ako se zna i poznato je da ti dolaze u disbalans LDL i HDL i dolazi do nagomilavanja lipida na arterijama, znači... neminovno je da kroz određeno vreme ti dobiješ mali ili veći problem. E sad, moje neko viđenje svega je da su neki ljudi jednostavno zaista mnogo zdravi prirodno i da telo njihovo može da metaboliše upravo te stvari malo bolje, pa problem dođe kasnije ili bude neki mizeran problem, ili jednostavno ne znam šta već drugo može da bude. Dok ovi koji jeli, imaju možda neku što se kaže genetski naslednu manu, primaju, ne znam, imaju neke predodređene karakteristike da jeli mogu da nagrabu se malo ranije, sa hemijom dođe to jako brzo. Mislim, ovaj što je pao relativno skoro, Boston Lloyd, on se zebava, on je bukvalno prizivao smrt jako dugo vremena, on je imao, ne znam, kuru od 16 grama nedeljno, znači i sa čime se on ponosio, znači on je bukvalno bio eksperiment, i dok nije krenulo, ne znam, kidney failure, šta već ne, znači nije uopšte shvatao koliko je ozbiljno to što radi, i onda nažalost i on mlad čovjek ode zaista, zaista preravno, ali nikomu drugi nije kriv nego on sam. I onda, znači, pazi, opet sve lična odluka, sve su to neke stvari koje nisu lake, znaš, kad uđeš u taj profesionalni sport pa budeš uslovljen da moraš da ostaneš u tome, znači, mislim, lako je meni da kenjam kad imam, ne znam, 85 kila i 95 kila maks. Znači, meni nije problem, jer to moja kategorija traži. Ja mogu da se skinem i da blejem i da blejem i da narastem, ne znam, bukvalno grow into the show i da budem top. I tako ga i radim. Mislim, lako je, to je meni sreće, pa sam takav, znači, da sam malo krupniji i sve, da sam ne znam nijak gde zašao. Mislim, zamislio bih se da li mi se sve to isplati. A ti ljudi već nemaju mnogo izbora i ja ih razumem, ali rekli smo malo pre, obojica šalje pogrešnu poruku i lošu sliku na sam sport. Ono, ironija, fitness, zdravlje, zdrava ishrana, merimo sve, merimo proteine, hidrate, imam drugara koji meri brokoli, a padamo kao muve, razumeš? Ono, ironija je da je šećer, što jedemo svi, jedu ga ljudi, sve, apsolutno. Ubio je ne znam koliko više ljudi nego holesterol, odnosno hemija, pa povezano sa tim nekim kardiovaskularnim problemima. Ali ne sudimo ljudima koji jedu šećer, nego sudimo ovima koji su malo lepši od prosječnog čoveka.
Znaš, i sad tu ima malo sujete kod običnih ljudi i ono što si malo pre rekao, kao ovi što su rekreativci, kao su zadovoljni sobom. Burazer, ono što ja vidim, pošto sam na socijalnim medijima, između ostalog na YouTube-u najviše, povremeno čitam šta se piše. No, to toliko mnogo zavidnih glava ima da je to strašno. Znači, takav čovjek ne može da bude zadovoljan kad on ima vremena da izdvoji za pasus ovoliki, da ti, ne znam, piše kako si ti, ovo, ono. Ma daj, brate. A trebali bi da budu zadovoljni time što imaju? Jer ja koliko puta kažem, on, uhvatim sebe u nekoj situaciji, sad ja kao Kenja malo, ali ovo je stvarno mnogo bitno što moramo svi da budemo svesni. Znači, ja kažem, odem na leg day, nisam dobro spavao prethodnog dana ili prethodnih nekoliko noći, klinci bili mnogo ludi, nisam stigao da jedem dva dana za redom, znači već sam kao malo prazniji, a leg day u ofu i kad nije defka, meni leg day diktira da li sam ja normalan ili ne. Znači, ako su čuštivi bili dobri, ja sam happy, ako je bilo sranje, sad sam ja tak. I ne bude dobar leg day, omašim ja jedno ponavljanje, umjesto 5 uradim 4, vraćam se kući smoren i vidim čovjeka koji hoda pomoću kolica ili, ne znam, tricikla i koji je takav rođen. I kao, jebote, šta? I onda kao, ono, kao buđenje instant, kao budi zahvalan za to što imaš, ne upoređuj se ni sa kim drugim i nemoj previše da ganjaš ka, ne znam, nijakojim ekstremima, jer nije zdravo. Opet moraš, ono što kaže, nikad zadovolja, znaš, ganjaš uvijek nešto bolje. Ali džabe ti sve ako te to ili osakati ili ubije eventualno. Moje neko viđenje, ali opet kažem, meni je mnogo lakše da napravim takav izbor i takav lifestyle, jer sam među lakšim takmičarima. I uopšte nemam problema da spadnem i da više nemam taj 3D oblik i da me gledaju ljudi malo sa onako cimanjem, a ima toga. I to mi ne prija užasno. Znači, kad narastem, pa znaš, drugačiju sliku odajem ja sam. Tako da, nekako to je neko moje viđenje svega toga, pa sad ko može da izvuče nešto iz toga, pogotovo ti koji su tu rekreativni, koji nemaju veze sa tim ekstremima. A šta se radi, pogotovo gore, to je strašno. Bar opet, ja to tako vidim i cenim. Znam šta hoćeš da kažeš i to jesi stvarno pravo. Ti radiš sa klijentima isto kao što ja radim sa klijentima. Najgore mi je kad neko tako dođe, nijotkud, kao, sa čim? Pa čekaj, vrede, nismo ni počeli. Ajde vidimo šta možemo da uradimo, pa ćemo onda. Svi misle da postoje nešto čarobno. I onda tu sad ja krenem u tu avanturu i to sad kao, jel se vidi promjena, pa čekaj, daj mu vremena, bre, nismo, što ja kažem, nije prošlo ni 3 nedelje da se hraniš kako bi trebalo, da bi organizam u stvari prepoznao kao, ja u kontinuitetu svaki dan dobijam 200 grama proteina, ja to treba da iskoristim, mozak šalje, impuls, radim biceps, tamo radi nešto, dešava se. A ti već razmišljaš, da li ovo nešto počelo da radi? Pa polako, čovječ, znaš, ni ovo što je prirodno nije počelo još u potpunosti da šljaka, jer ti u suštini nikad nisi živio tim životom. Ja znam kakvi su ljudi. Ma ja, bre, jedem. Ja dođem kući i slikam mu. Mislim, ja sam, kažem, 600 grama mesa. 600 grama bijanog. Bukvalno, šalim se. Slikam mu da ljudi vide koliko to izgleda, kilo i 200 ili kilo i po, pošto kad mi neko kaže, ma ja se ubijam. Ja mu ovako slikam, ljudi su u neverici, oni ne znaju u suštini koliko to izgleda, koliko to u stvari ima 300 grama mesa, koliko ima 400, koliko ima kilo, koliko dve. Ne znaju to ljudi. A oni misle da jede mnogo. Da jedu mnogo. Ne jedeš ti mnogo i ti nikad nisi video osobu koja jede mnogo. Razumeš? Znači, čak i oni ljudi koji dođu da bi skinuli kilažu i jedu mnogo. Ni on ne jede mnogo. On jede gluposti, ali ne jedeš mnogo. Jer zdrava kalorijska hrana
je mnogo veća količinski nego ono što ti u stvari pojedeš. Kad pogledamo šta, Snickers već sam po sebi ima 300-400 kalorija ovog onog i to kad naguraš, to nije mnogo. Kad pogledaš, ti sa junk foodom možda naguraš 5000 kalorija ovako i da ostaneš gladan. I to u jednom obroku. Tako da, pa da, tako da, znači, ne samo to da je postao problem da ljudi ne pridodaju dovoljno značaj hrani, vitaminologija isto tako, ne znaju šta je koji, zato sam ja neki dan ono snimio to za enzime, ljudi ne znaju, oni uzmu i izbace nešto iz ishrane i misli sad će on normalno funkcioniš, pa nećeš normalno funkcioniš, tebi ni hormoni ne mogu da funkcionišu normalno ako tebi nije sve u balansu što se drži od palete hormona i enzima, sve je to povezano, ti moraš sve to da imaš u organizmu da bi to sve išlo kako treba. I onda ti sad kao mi dođemo, pa faza punjenja, treba da se napunimo, pa s čim ćeš da se napuniš? Kad si ti, da kažemo, isključio prekidač za neke stvari, tog varenja nema, treba mu par dana da se to vrati u organizam da bi počeo da prepoznaje te makronutrijente, ili tako. I, znači, hrana, nešto što je još bitnije od svega, i to sam sad evo počeo mnogo da govorim o tome na seminarima, niko više ne trenira jako. Niko kaže, ja se razvalim na treningu. Ja u životu, ne znam da li sam video ono stvarno pet osoba koji onako, nebitno da li su pripreme, da li nisu, ja ne kažem da treba da se olešiš od treninga svaki trening, ali kažem. Pa ne. Stvarno, ono, ako treba barem tu jednu seriju, barem jedna da bude top serija od neke vežbe, da bude ono što ja kažem, da ti malo oči zakrvave, da ti bude ono, znaš, da bude. E, i sad, u teretani, kad radiš taj neki top set i to, sigurno ne možeš pola minute pre toga da se smeješ i da šmekaš neku ribu ili da pričaš sa nekim dečkom i gledate Instagram ili pokazuješ slike od pre 3 meseca kako si izgledao. Ako radiš top set, sigurno minut, dva pre toga ne pričaš ni sa kim i negde si u svom nekom fokusu i gledaš kako ćeš to da izvučeš ili ovako sedneš i gledaš onu šipku i zamišljaš vizualno tih 5 ponavljanja da izvlačiš i to. Ja ne vidim takve ljude koji su ono kad dođu u teretanu. Ponekad kad sam u priprema da ne moram da se javim onim devojkama na pultu, ja se ni njima ne bi javio. Znači uči. Ujebo te što ti je dobar ti je punchline bio sad. Pa ja se ni njima ne bih je. I jasno mi je, pazi, kad smo već kod toga, najlajkovanije pitanje iz ovih, iz ovog posta što sam malo spomenuo, je upravo čuveni heavy duty princip treninga koji su primjenjivali Yates ga je proslavio, a osmislio ga je, kako beše, Mike Mentzer. Pre nego da pređemo na to pitanje i na tu temu kad si već spomenuo da ljudi generalno više ne treniraju jako intenzivno, to nije samo tvoja konstatacija, to je konstatacija još nekih ljudi koje ja jeli, sa uživanjem pratim i slušam, znači viđeni i guru i kao, mislim, intenzitet je bukvalno izgubljena umetnost, što bi se reklo. Ja, pošto ja sam iz male sredine i ostao sam u maloj sredini, ono, ne žalim se, ali teretane su jako male i možda zamisliš kako je to kad sam ja na leg day-u i kako ljudi doživljavaju moj leg day oko mene i sa kakvim pogledima se ja susrećem svakog četvrtka.
ajde ovaj prvi ponedjeljak je malo ono opušteniji, znaš, ali ovo kad se vežu, ne znam koliko vežbi, pa ponavljanje, pa onda gubljenje svesti, pa ne znam, ako mi se i povraća dođe do toga, nekad si proderem, nima i toga, znaš, i kao među svim onim normalnim ljudima zapitam se, čoveče, jel sam ja lud ovde ili zapravo svi ovi ovde nemaju pojma, a ja radim šta treba. Ono, očigledno je da je to, ali kao, moguće da još da niko tu negde uz mene nema taj mentalitet, znaš. Tako da tu se mogu poistovetiti s tobom, s tim što ajde, ti si gore u onoj džungli, brate, to su teretane ogromne, mislim, lako je izolovati se, staviš slušalice, brate, čao, ne postoji niko. Evo, ja sam imao sad situaciju pre dva dana. Mm-hmm. Ali ja jako jednostavno. Pazi ovako, možda si video, radio sam military press. Sa tim momci ne rade čučanj. I to jači momci. A dobro, ti si nastavljao bampere, one tanke da dobiješ na gustini. Znam te ja, tebe ti si. Nije, dobro, okej, neka bude da je tako. Okej. Nema veze. Ali sve jedno, upravo se, brate, to su maks čučnjevi ili maks mrtva za mnoge ljude, realno. Bitno je, znači, prvo da ti kažem, ja sam sebi ne dozvoljavam da se poredim sa bilo kim. Ja sam sebi. I onda me iznervira kad me isto neko poredi s nekim. Uh-huh. Ja sam se dozvoljam. Znači, ja sam tako odlučio, još ne znam kako da kažem, nisam ja to ni odlučio, nego jednostavno, znaš, kad nešto kao klinac ne radiš, pa prođe vreme, pa onda ono, raste ti psiha, duhovnost i to, čitaš, kažeš, pa vidi, ja sam to dobro radio, a ti u suštini tad nisi znao zašto si to tako radio, samo si jednostavno mislio to ne treba da radim i nisi radio. Gle, i sad, nit gledam ja oko sebe, nit ko ništa, znači, da pored mene neko radi bicep sa nekom kilažom, a ja da s tim radim, ne znam, ne bi, boli me uvo. E sad, ja kad radim taj top set, znači ja dođem i, eto, ja sam sad, inače, samo da kažem, ja sam sad u pripremama, nizak mi je jako procenat masti. Završio sam takmičenje, bilo je sad ovo državno, i nakon državnog, znači ja sam se do državnog punio, i nakon na državno, pošto sam znao šta će od sutra da mi sledi, sutra je ponedeljak i naredne dve nedelje zona pakla. E sad, ja sam sebi pustio i pored takmičenja da budem u blago kalorijski, onako da kažemo podržan, da budem još malo pun. Zašto? Zato da bi pustio organizmu da povuče koliko može, da bi još više ubrzo metabolizam. Mm. Jer sad kad krenem pražnje, znaš da sam konstantno bio, da sam odmah se vratio na low carb, odmah sutradan posle takmičenja i to, bio bi umoran. Bolje da radiš onako kako osjetiš da ti treba. I bolje da onda dignem kalorije i radim jače treninge, da bi još više trošio kalorije u toku dana i onda, znaš, odjednom intenzitet visok i onda samo pap dole. Ja sam to tako sad zamislio da će to dobro biti. I u tim momentima ja znam da sam suv, ne treba da radim s velikim kilažama, sve ja to znam. Ali rekao sam sebi, ajde ovu nedelju, ubacio si mnogo soli, ubacio si svega, zalio si se. Sve sam to zamislio tako da se sačuvam od povreda. I ne interesuje me ovu nedelju kako ću izgledati. Znači, navukao sam vodu, ono, kad idem uveče na spavanje, već ono, neš, gledam šta i kako da ta voda da se spusti, da pritisak bude dole, da ne znam, da napravim blagu neku šetnju, da pojedem neki lakši obrok, razumeš? Znači, pustio sam sebi tih par dana da na neki način uživam i da radim ono što ja hoću na treningu. I sad uzmem raditi taj military press i sad ja znam, ja sam malo manijak, znaš, taj je bio top set, pa sam malo i ovaj... I ja stavim slušalice i zamolio sam drugara koji je isto ludak sa treninzima da me on snima da ja ne bi gasio muziku. E, i ja sam otišao na dosta dalje, ono, ne mogu sad kažem, pošto je teretana ogromna, ne mogu da kažem ovo da je na drugi kraj, zato što ne bi video tekst drugog kraja, ali hoću da kažem, baš sam daleko otišao.
ja sam sad otišao i vizualizujem. I pustio sam i kreće taj deo pesme, bit pesme koji me ono razara da bi mogao šipku na pola da pregrizem. E, i tu ja krećem da skačem i skačem ovako u mesto, skačem, skačem. I odjednom sam, naš razgrijem se i krećem prema šipci. Znaš, ono, skačeš i dalje, nije sprint, nego onako kao, znaš, skokoj. Uhajpovan si, da, da, da. To, i samo sam zamislio, to ću sad da izguram. I ja to uzmem i odradim, malo mi se, znaš, ono, pošto dugo nisam radio, military press je meni nešto što je, da kažemo, od svog tog bench pressa i svega ostalog, meni je to ostalo mnogo jako. I u strongmanu sam imao sigurno na ovim prostorima jedan od najjačih log liftova. Jednostavno, tako je. I meni je to bilo normalica da ja radim 160, 170, da to bude potisak, da ja to ne osetim. I sad, ovo mi je bio, ne da ja sad kao postignem to nešto sam tad postigao, sad sam mogu sugli i to, nego to me sad evo u ovom momentu radi i ja to sebi da dam. Neko bi to što si ti pomenuo, neko bi sebi dao volju na drogu, neko bi na alkohol, neko bi dao, otišao bi pa bi se zadovoljio negde. Evo, meni ne to, ja sam odlučio da ću ja sebe ovako da zadovoljim. Ja završim tu seriju, bilo mi se malo ono zavrtilo u glavi, nisam bio toliko stabilan, nisam dugo radio, ali opet izgurao sam, bio sam zadovoljan, ono kao srećan, spustio slušalice, ja čujem iza nešto, ja se okrenem, kad neka devojka, neka kao polustrankinja, kao nešto, i kao nešto kao emitira i ovdje kao nešto snima iz telefona. Pritom, neću nikog da omalovažavam, izgleda nigde 4 tetovaže, neke, nešto, pšao, sve ljude, koga ovde treba da zajebava, da izvinu, ja onako, okej, okay. Ja sam u principu, kad se pogledaju snimci i ti vidiš okolo, ono, ljudi uglavnom zastanu, gledaju, znaš, ja i da se ne razumem, bio bi u fazonu, sad evo, ne znam šta bi mogo da pored, primjer, ja volim da vozim motor. Ali ako neki dobar racer zna, ono, vozi na zadnji točku, okreće se ovo, ono, pa svi bi stali i gledali bi ono, wow. Razumeš? Ja nisam u tome, ali podržavam. Za ti nešto kao ja se okrenem, ono koji ja krenem se smijem. Ne mogu da verujem. Znaš, kao odakle ti hrabra, znaš, da ko je ovde, to što ti malo prekažeš, ko je ovde sad opšte lud, je? Čekaj, valjda, pa ja mislim da je za ovo veća hrabrost trebala. Ja ništa, budem u fazonu da ne priđem devojčica, svaka čast, ništa. Pa tako bi trebalo da bude, razumeš? Znaš, ja znam, ja sam tipovano nešto radio, je tako? Ja znam zbog čega sam to radio. A ima neka poenta priče, šta je nagrada za ovo? To me sad interesuje baš, znači možemo da izvučemo neki edukativni segment, znači opet vraćam se na heavy duty, ti si ono powerlifter u srcu, imaš strongman iskustva, verovatno najjača ramena u Srbiji, ali trenutno si u buildingu, a u buildingu se zna, uglavnom su volumeni ponavljanja to što su bread and butter, pogotovo za ljude na tvom nivou. Međutim, viđem stalno tvoje objave, ono, pre par godina kad smo, ja mislim, je li to bilo posle, more, mislim da je 2020, ti radiš pražnjenje Viking Press, je li to bilo tad, je li da? Da, ali dobro, tad sam radio, jeste to ogromna kilaža, ja sam radio 20 ponavljanja, pritom sam super set radio pre toga, znači radio sam, tačnije nije ni bio super set, to je bio, tako reći, znači kružni, imao sam letenje, pa onda ubacim biceps, pa onda odradim ovo, pa se onda vratim na triceps, tako nešto u krug bilo. U principu ta metoda je to što pije vodu za ramena, znaš, ramena su takva koja na to reaguju najbolje, po anatomiji. Međutim, ok, intenzitet je svakako tu jako bitan segment, a ima ga definitivno sa velikim kilažama. Međutim, jedno ponavljanje, dva, to je verovatno bilo samo da bi ti u tom trenutku, ono što si rekao malo pre, mislim, bitno je taj
ego koji je prisutan, imamo ga svi, da i on dobije koji zalogaj da se prihrani, da je miran, jer opet drugo je porediti tebe u ofu na 130-135 gdje možeš da ti da gurneš lagano jer to se od tebe očekuje, ali totalno je druga igra kad si sub 6% masti, svež spine i gurneš ne znam koju već težinčinu iznad glave, mislim znači daje ti momentum, daje ti volju. Sem toga verujem da nema bog zna kakvog benefita kada je u pitanju punoća, razvijenje i to. Se slažeš sa mnom? Pa nema, je, stvarno, sad ti kažem, apsolutno nema. Okay. I pritom, samo da ti kažem, znači ja sam taj ceo trening, ja sam već sve odradio. Znači ja sam radio letenje slobodno. Znači slobodno, sa bučicama. Jasno. Radio sam letenje na spravi i to obrnuto kontra od sprave. Ja sam primetio da meni bolje gađa kad sam obrnuto kontra od sprave, jer mogu da ispružim skroz ruke, mogu lako.